Modni trendovi i te kako imaju uticaja na uređenje interijera, a ovog vikenda po 14. put održana je i Puzijada. Takmičenje u puzanju beba tradicionalno, a organizatori su odlučili da ove godine ono bude organizovano u Tržnom centru stadionu u Beogradu, pa da vidimo kako je bilo. 3, 2, 1, pozor kreći. Tako je to izgledalo na Puzijadi, gde su se deca, kao ukras naše planete, takmičila. Takmičenje je bilo organizovano po starosnim grupama, a na koji način su se roditelji potrudili da pomognu mališanima da pobede u trci. Pa mi smo se spremili. Poneli smo mamče, vežbali smo, trebalo. On je krenuo pre dva dana na Puzi, tako da smo se u poslednjem trenutku pripremili, pa valjda ćemo biti prvi. Veljko je bio uspešan za prvi put, nismo toliko očekivali, ali je promašio i traku i pošao je za vabilicom za kojom nije trebao da pođe, tačnije za nakitom. Ok, zadovoljni smo. Nažalost, nismo mogli sve da primimo jer bi zaista ovo dugo trajalo, a znamo da bebe nemaju baš koncentracije i ne možemo da ih baš držimo u redu, tako da je bilo svega, ali zaista najvažnije je da je sve u redu i da je ovo dan osmeha zapravo. Život mališana je puno zanimljiviji uz crtane filmove. Naravno, osim toga što im pružamo ljubav i pažnju, bitno je na koji način odrastaju. Happy Kids kanal je uvek tu za decu, koja svoja jutra započinju sledećim crtačima na našem programu. Neuspješno, vidiš mnoge crtače. Baš ne znam više. Mašu i medveda, da li gledaš? Da, se zabavim. A ti? Pa ja volim Pink. Ninja Cornet. Da. Da, puštamo, starijeg brat gleda, tako da i on. Uz njega učimo ga od malih nogu. Ima i poučni crtače, tako da... Nismo protiv toga. Najviše voli Mašu i Medveda. Pa voli sve, bitno je samo da je nešto šareno i da se pokreće. Važno je jedno, detinjstvo treba biti najlepši i najbezbrižniji period života, a Happy Kids je tu za sve mališane.